Imate brkove pre mene. Njemu vrate obrazovani ljudi, ili bar oni koji imaju dobru ideju. E, moj cilj je da pronađem takve, a nema ih mnogo. Dolazim u Kraljevo, produžavam prema planini Goč i dolazim do sela Jovac. Dobro. E, dobar dan. Dobrodošli, kako ste? Dobro. Bravo. Zarija, Jovan. Kako ste? Putovali? Zelenilo, skrajnuto s puta. Tako je, tako je. Mir, tišina. Tišina je najbitnija. Jeste to tražili? Kako ne. Tu živimo. Aha. Na dedovini. Odlično. Znači, ovaj, par stotina godina su tu naši i Todorovići. Aha. I ovaj... Ali baš na kraju, ovdje puta više nema odavde. Ne, to je to, ta treća. Tako da, ima samo pet ovih većih placeva i nije onako zgužvano kao na drugim mjestima. Vidim kao rečica neka mala, jel? Potok. Da, ima i potok. I ovaj izvor ovdje je nekih 150 metara kroz jedan plac. Ja. Koliko ima godina ona? Ona 7. 7 godina? 7, da. Čekaj, i krenu u školu? Pa evo, sad će u septembru prvi razred. Ona je u martu, pa onda za malo da krene. Čudi me da nemate neku životinjicu, kjerića, to deca, prvo što traže. O, ima mačku. Kiru. Oho, vidi ona, što si lepo. To, pokaži ti nama kako si ti igraš odmah. Marko Srdanov je odrastao u Sidneju, u Australiji. Završio je fakultet istoriju i političke nauke. I samo što je završio školovanje, sticajem okolnosti, počinje da radi. U muzičkoj industriji. Krenuo je da radi sa 23, a sa 24 godine već je kupio firmu u kojoj je počeo da radi. Bavio se muzičkom industrijom. Podrazumeva se, dakle, studijska produkcija, izdavaštvo, distribucija, autorska prava. Firmu je dugo vodio i doveo do toga da je bila jedna od jačih muzičkih kuća u Australiji.
rad se svodio na promotivne aktivnosti, ugovaranja, koncerti, ture. Sve zajedno vrlo dinamično. Ali, 12 sati rada svakog dana. Marko se ne žali na taj period. Bilo je super, znači, bilo lepo provedeno vreme, ali pa posle 10 godina bilo je baš ono, 100 na sat. Da. I kažem, ono, kad se ovo malo rodilo, ne znam, nešto je tu krenulo, ono, polako crv da se menja u glavi. Počeo sam gledam, ono, što s takvim tempom, gde ću da, ono, mislim, nemoj pogrešno shvatiti, bilo je super. Da. Ali, prođe, menja, čovjek se menja svakih 7 do 10 godina, kako kažem. Da. I dobro, zasitio se, ali i onda, šta je prelomilo da se vrati u Srbiju? Ta priča nije normalna, niko mi ne veruje, ali ja sam došao ovde na odmor da dovedem nju da vidi svoju prababu pokojnu. I da proslave prvi rođendan i babin 80. Aha. To je bilo u junu. Ja sam tad rekao, ajde ćemo da se vratimo, da odemo, da živimo. Šta misliš da živimo ovde? I za 7 nedelja posle povratka tog odmora sam se spakovao i došao sa 100 kila u koferima. I kakav je to osjećaj da se u jednom trenutku napravi tako drastičan preokret, takav rez? Da li je već imao plan šta će raditi ovde u Srbiji? Ne, ja sam samo hteo da promenim priču. Nisam ja direktno došao, da bio sam prvo u malom gradu. Ipak sam to malo postepeno radio. Prosto sam došao i iznajmio stan. Pa sam malo ono, odmorio od tih godina rada. E onda posle onda sam počeo dolazim ovde, da kažem, na neku rehabilitaciju. Pa polako, pa malo sam orezao, pa ofarbam šupu, pa popravim ovaj oluk, pa sredim ovaj sto. I onda sam to lepo te godine prve, na tenane, ništa bez žurbe. I to je mnogo bitno. Dve godine nije krenuo da ulaže, niti je preduzimao ništa ozbiljno. Nije žurio. Sređivao je okućnicu. Tek posle dve godine počeo je da proučava mogućnosti za pokretanje novog posla, ili kako se kaže, razrađivao biznis planove. Naravno, prvo je razmišljao o poljoprivredi, a tu baš nikakvog iskustva nije imao. Ali ti sad ovo oko poljoprivrede prvi put pokušavaš u životu, nisi se time bavio, nemaš ne, neki iskustva? Ne, ništa, sve sam čitao, gledao YouTube. Je li tako? I pitao malo ove komšije. Aha. Za savjet. Ali imam, Ameri su dobri, oni prave milion stvari, oni njihovi fakulteti. Aha. PDF izveštaj je po 50 stranica o svakoj kulturi. Aha. I onda posebno sa kupinu su i za ove Bartlett, oni to zovu Bartlett, vidim oko. Aha. Tako da, ima na internetu da se nađeš šta god hoćeš. I, tako da... Ali vremena imaš koliko hoćeš. Mislim, nemaš tenziju da to mora biti sad. Ili sljedeće sezone, ili ove sezone, nego polako. Pa, polako, ali imam ja i naviku sam sada. Imam ja svoj onaj mali ritam koji me tera, kaže, sad dosta si odmarao, moraš da ustaneš. Zasadio je kupine, računajući da će raditi kao i svi ostali, prodavati ih hladničarima. A onda je dobio savjet od kuma, a zašto ne bi pravio rakiju od kupine? I tako je rođena ideja, jer ovo je ipak zemlja domaćih rakija. Ali nije krenulo baš kako treba na samom početku. Posle jedne dobre berbe imao je 1800 kg kupina. 1800 kg je napravilo 1200 litara vina. Aha. Ja sam malo probao nešto ludo. Povadio sam i semenke i suvo materiju iz... Sedio sve sa ovo hidropresom. I kad sam ispekao 1200 litra vina, dobio sam 50 litra ljute rakije. Samo. Evo ga ovde, taj. To ja zovem Hajdukovo ludilo. Pošto je... Ko to radi? Znači, ja sam slomio leđa dok sam iscedio tu kupinu. Sa presom na to ruke, znači 500 kila na dan mi je prolazio kroz ruke. Kupina je u stvari bila samo okidač.
Ona mu je otvorila put do ovoga čime se danas bavi. Misleći da će praviti rakiju od kupine, u stvari došao je polako do proizvodnje džina, alkoholnog napitka, čiji je glavni sastojak kleka. Marko je želeo vrhunski proizvod, pa mu je za to bila potrebna destilerija. I evo destilerije. Ona je delo naših majstora. Mnogo ne zaostaje za sličnim u svetu. Ali destilerija je samo pola posla. Pravi recept je ona druga polovina. Džin koji pravi Marko pravi se od više sirovina. Manje više poznato je šta se sve tu može staviti. Ali Marko naravno ne otkriva baš sve. Džin, da bi se zvao džin, mora da ima kleku u sebi. I to je po nekoj specifikaciji tog proizvoda. Druge biljke i voćke se koriste, svaka, svi imaju svoju recepturu. Neki imaju samo 4, na primjer, sastojka, neki imaju i 40, preko 40. Ja mislim već od 8 do, ne znam, 14, 16, to je negde. Posle toga već ne može čovjek ni da osjeti razliku. Tako je, to vidite ovde, to je naša kleka srpska. Aha, domaća. Iz Ivanjice, dole u Sandžaku se bere. Čuo sam da, se ova kleka iz naših krajeva, uopšte sa Balkana... On kupuje nenormalno za... Svuda po svetu. Svi, i Englezi, i izvozi se daleko. Imamo li mi ovoga dovoljno? To sigurno imamo. Imamo, znači, nevjerojatne količine toga. E, to je taj, kao bor, kažem. Znači, to je taj glavni sastav. E, ali, ovaj seme korijandera, da? To nam je... To je jedna od glavnih stvari u džinu, osim kleke. Da. U njoj ima jedan sastav unutra, hemijski, koji na molekularnom nivou spaja stvari, nevjerovatno. I to seme daje limunast ukus kad se doda. Drugi džinovi imaju još dodatno kore od limuna, pomoranđe i ostalo. Moj nema zbog toga što sam napravio džin, to sam bude srpski po karakteru, da kažem. Tako, ako ne može da raste i ne raste na ovom području, onda nije u džinu. Aha. Onda sam, zbog toga nisam koristio te neke cimete ili limune, pomoranđe znači, koje ne rastu. Znači, sve iz našeg podnevlja. Da. Biljke. Treća stvar, ako kažemo džin, koji svi maltene džinove imaju, ove tri stvari. Znači, kleku, seme korijandera i koren angelike. On je isto vrlo lep. Taj mu daje taj, kako se kaže, ersti, kao zemljasti, da, spaja ga. Znači ovdje imamo taj kao bor ili šuma, limun i ta zemlja. To su ta tri osnovne. Dobro. Ima modernih džinova koji ne koriste njih. Dobro. Neki maltene ne koriste ni kleku, pa ne znam kako se zove džin, ali ajde. E sad prelazimo u ovo naše. Ja nisam, imam biljaka, kao što znate, i korenja po svetu, koliko hoćete. Ali u našoj, jedna od mojih inspiracija bila naša tradicionalna ona, medicina. E, koren od lincure. To je iz naših. I ovo je prepoznatljiv ukus. On se koristi za u medicini, za apetit. Kad su ljudi malo, kad nisu bolesni nešto, pa treba povećati opet anemični, to, lincura. Dobro. Druga stvar, hajdučka trava. Dobro, poznata. To se podrazumuje. I mnogo lepo, yarrow se zove na engleskom, spaja, isto spaja. Vrlo lepo. I daje, moj džin je vrlo herbalan, tako ga ljudi doživljavaju. To je zbog hajdučke trave. To je šesti sastojak? Da, trenutno, da. E, šesti je, po čemu se džin stvarno razlikuje, to je što ima sebi divlju borovnicu sušenu. I to mu daje tu ukus od voća. Ovako može da se jede. Mnogo lepo, da, ja isto to
uzmem ima čerka, ono, daj mi još, pa prego što punimo kazan malo. Odakle ti stiže kleka? Znam da ima svuda po Srbiji. Iz Ivanjice. Iz Ivanjice. Ovi ostali? Ovi ostali su kroz neke snadojevače tu po Srbiji. I ovo je iz Arilja. Borovnica iz Arilja. Iz Arilja. Ona je divlja? Divlja. Ovaj. Nije problem doći do sirovina? Ne ovih. Mm-hmm. Ovaj, možda bi bilo neke druge problematične zbog sezone, ali ovako ovaj, nije nikako ovo. Kažeš, ovo je standardno? Ovo svaki te tri su standardne. A ovo je tvoje? Ova kombinacija ne postoji u svetu, ovih tri u džinu. Znači, niko nema, to sam proučavao. Da ima lincuru, hajdučku travu i borovnicu, ne postoji ništa. Hoćemo da pravimo sad je. U tom je samo kleka, čista kleka. Neki odmah peku. Aha. Neki čekaju 6, 12, 18, 24, 48. Sad. Tako. I onda uvek će da se menja priča. Koliko dugo stoji, to deluje na gotov proizvod. Znači, to nije tanko ništa. To je. Sve je super. Ozbiljna priča. I može da se skinu ove s ovim, ako želim. Uživaš sada u pravljenju džina? Super je. Na te nane čovjek, ono, miran sa sobom. Znači... Novo je dosadilo s ljudima. Muzička industrija je toliko centrirana za ljude, za... Non-stop sam, zvali su me Sir Lunch a Lot. Sir Lunch a Lot. Znači, da. Stalno na ručku. Da. Kao onaj Sir Lunch a Lot, Lunch a Lot. Aha. Sve je to cool ako je čovjek za to i to mu prija. U 20-im, ono, sa pevačima, putovanja, sastanci, ugovori, pregovori, to sve, ali... Meni je stvari, ovako, ovo je nekako prirodni život. Ovo je... Prati svoj ritam, bioritam, kako se već kaže. I... Stekao sam to znanje da sad mogu da radim ovo lepo i profesionalno i da... Koliko ti ta iskustva koje si imao u nekim drugim poslovima sada pomažu, pre svega, u daljoj distribuciji svega ovoga? Maltene je isto. Znači, tamo je bio... Ako gledamo, na primjer, muzičku industriju, čovjek spremi ploču. Idemo u studiju, ali tako? Evo, sad smo u studiju. Spremamo proizvod. Tamo spremimo ploču. Štancamo. Promocija, distribucija, marketing, sve to. Znači, baš sam iznenadio sam se kad sam krenuo, ono, negde, posle godine dana, kad sve to već se kristalisalo, pa sam pogledao, pa to nema neke razlike, osim te ogromne razlike što sad živim ovakav život.
se bavi nečim što nije direktno vezano za seljačku proizvodnju, ali je ipak povezano na neki način sa biljkama, sa destilacijom koja je tradicija vaše zemlje. Tako da mislim da je tu ogroman potencijal i da mnogo, mnogo može da se postigne i da je mnogo zapostavljeno u tom pogledu i da mladi ljudi mislim da mogu da postignu mnogo više vraćajući se na selo. Svako ovdje ima neki svoj kraj, svoje mesto, odakle je poteklo. Došlo je vreme da se družimo, a nigde se tako ne uživa u hrani i piću, nego kod nas na selu. Jer naša sela ne poznaju žurbu, stres i napetost, naprotiv. A kako je tamo u Sidneju? Ja i moj kum. Mi smo se družili non stop. Australac inače, i, znači od 10. godine. I uđemo u taj period, početkom 30-ih. On tamo radi, ja radim svoje stvari. I ja ga zovem. Ajde se vidimo, kaže. Ajde se vidimo. Ova nedelja, ne mogu. Dobro. Ti? Ja kažem, ej, ne mogu onaj vikend, naš, imam neke, ovo, ne znam ja šta. Posle tri nedelje smo zakazali doručak u subotu od 10 do 12. E, tu mi je već ovde bilo to. Tri nedelje smo planirali unapred sa najboljim prijateljem. Doručak na 2 sata, pošto on posle mora da juri nešto sa svojom ženom, ja, vamo i tako. Posle 5 godina koliko u Srbiji, Marko je još uvek u fazi razvijanja posla, ali već sada može da kaže da je uspeo, bar u jednoj stvari. Znači, pokrenuo je novi posao u našoj sredini, proizvodi već dobro plasira džin, živi u prirodi, a nadomak već je grada, Kraljeva. Tu je ćerka koja rado prihvata život na selu i raste u zdravom okruženju. To što je ostavio Sidney i zamenio ga selom Jovac, smatra dobrim potezom. Kakvi su mu onda dalji planovi? Pa ovaj plan sam razradio već za narednih nekoliko godina, da postepeno razvijam destileriju, da izmišljam nove neke stvari koje drugi ne rade ovde. Po pitanju isto destilerija? Da, oko destilerije nekih pića i to. Nisam ja za klasiku, ono, toliko. Mislim isto da turizam i zemlja treba da se, u tome ima budućnost. Moj otac će još malo u penziju, tako i on će da se vrati. Nadam se da razvijem ja ovu priču i on ima neke svoje ideje za turizam. Kao dobar domaćin, Marko je pripremio kraljevsku trpezu sa njegovim napitkom, tek toliko da pređemo na druge neobavezne teme i da učvrstimo poznanstvo i druženje. Ovakvih priča nikad dosta. Znači, mlad čovjek imao vrlo uspešnu karijeru u inostranstvu, u jednoj svetskoj metropoli. Za kratko vreme proživeo mnogo, a onda odjedanput rez. Preokret u životu, odluka da se vrati na zemlju svoga dede, da tako kažem, svojih predaka. I sada kreće život iz početka. Ali onako kako on kaže, znači ne žuriti sa idejom, biti vredan i polako osvajati neki svoj teren. Čini mi se da je to dobar primjer za sve one koji još uvijek razmišljaju šta da rade, da li da ostaju u gradu ili možda tamo gdje ih srce vuče na selo. Znači, posle ovog primjera možemo da kažemo to može da uspe. Njemu želimo puno sreće, a i vama koji se sada dvoumite. Samo naprijed.